Evo ti. Za YouTube. Šta mi izdali, malo? Ali izdali. Tako. Vidi ko si. Samo izdalje, ajde. Samo stani. Mislim da našao najgori opis ima. Je najgora. Ušao si mi najgori opis ima. Da se smije, pa sve su tako. Oj, pomiruj sam, nemoj ti ja dan. Evo kako drži. Evo kako drži, ovo isti. Kroza sad. Mene snimi. Ajde ovo.